Pozdrav sve ljudi, Ender Gamer ovdje i danas ćemo igrati Agario. Da, druga epizoda Agaria na kompjuteru. Nažalost na tabletu više nećemo snimati jer sam provalio foru. Kada se prdne na tabletu, serijal je gotov. Samo sekund. Show mass. I dajmo Dark Team. Inače, ukoliko niste znali, a ne znate, ja sam se prehladio, pa se izvinjam ako malo še priča. Sad. N. T. H. E. G. A. M. R. Sad ćemo ovako. J. T. Stalo mi je! Evo ga, to je moje ime. Sad razumiram malo. Nathegamer JT. Znači, JT znači YouTube. I, možemo da krenemo? Možemo? Sad ćete vi vidjeti kako to izgleda sve. Inače, ja sam 6 puta bio prvi. Biće mi drago ako bude mogao i sada. Ajmo. Hop, evo ih neki ljudi. Bježimo njih. Tako, opa, malo se lošije vidi. Ja se izvinjavam zbog toga. Joj. Ja se izvinjam zbog toga što se malo loše vidi, ali nadam se da će se to među vremenu popraviti. Evo ga, ja mislim da se sada popravilo. Možda i nije. Nije. Ajmo sad. Tempo. Opa. Polska razem. Agartube. Italijan me juri. Opa, cc. Okej. Inače, prvi je trenutno Agip. Opet bih neki mali. Inače, vi možete pritiskati space ukoliko ste veći od sljedeće cifre. 35, to jest 35 ili više. Eto, pojel sam poljsku. Bešte baje, bešte, ja sam youtuber. Ja sam youtuber, ali za prave! Koliko smo u ovom klipu? 3 minuta skoro. Dobro. Inače, najviše što mogu da snimam jeste 15 minuta. Tako da neće ovo biti baš druga epizoda Agaria i čak je moguće da ćemo nakon ove epizode Agaria, da ću odmah nakon ove epizode Agaria snimiti još jednu, ali na drugom serveru. Tako da ne bude prvi onaj Agip. Ne, ovaj Jim 1. Izvim, tako se slabo vidi. Pa da, slabo se vidi, ali ja ću reći, evo ga, ovaj plavi je Kiki. Ćao Kiki, Švedska. Evo je Švedska. Švedska će da me pojede. Dobro, neće, opa, ovdje je kraj mape. Da vam snimo. O, evo ga. To se traži u Agariju. Dosta ovih tačkica. To se traži u Agariju. Zaista. Evo ga, Kiki. Uako ja pojedem. Odlična sam hrana bio za Kikija. I onaj koga sam htio pojesti. Dobro. Šta je bilo? Izgleda da smo na drugom serveru. Ja ću vam... Sutra ćemo raditi Agario party. Dakle, link će biti malo kasnije. Tako da ćemo igrati zajedno i pokušati da budemo prvi na tabeli. Dobro. Dakle, to je jednostavno. Znači, kliknite na FFA. Idete na ovo party i pritisnite join i bit će vam link u opisu videa. Dakle, link za taj. Link
za prokleto, kako se zove, promaši me. Dobro dan, Hrvat, sorry Hrvat, premali sam da bi te dopunio. JTDG Gaming, dosta je ljudi ovdje. Opa. Blago ovim ljudima, upravo izlaze na YouTube. Pa dobro, ja izlazim, što da ne. Opa, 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 opa. Ne, ne, ne treba mi da pucam. Opa, to, pojel sam lika. Kor se pukao. Sinko, evo ga purple, evo ga purple. Ćao purple. Ja ću za to, evo, hvala ti puno. Hvala ti puno, bro. Haha. Dobro. Hang da povis. To! Kako sam se sad razderao? To! Dobro. Ću li pritisnu space ili neće? Aj, neće. Uuu, evo ga Kira, on je peti. Kira, čestital, ti si peti. Izašlo se u klip. Lag. Okej. Okay. Hoću li space? Aj, neću. Neću, pa kad nađe nekog na kojega mogu provjereno space, onda može, onda može. Evo, jer on fat ekip, on fat ekip, ne, da! Sinko, vidi koliki sam! Jurim Agario Gamera. Dobro. Pogledajte koji je drugi, 4chan. Op, op. Čuvaj se, čuvaj se. Evo ga satanist. Dobri! Ti si mi trebao satanistu. I uspio sam da te pojedem. Ja Hrvat, onaj. Ja Hrvate, ti si gotov. Dobro, nisi. Neće testi, ja neće testi. Ti si komši, ja sam Crnogorac, ti si Hrvat. O, Milka, Milka, čokolado, čokolado, Milka. Marš. O, kako se loše vidi. Joj. Ja se izvinjavam, zaista li. Ne znam kako to da popravim. Evo ga, Gurka. Uviđi koliko je Gurka, on je deseti. Evo ga, Jakubos. Jakubus. Evo ga, Origin. Origine! Joj. Jo, promaši ga. Jesam noob. Dobro. Ali ako može opravdani, gledao sam malo klip. Evo ga, Ukrajinac. Gledao sam na klipu kako izgleda. Znači izgleda. Sranje. Neće se to, nažalost, popraviti, ali... Šta je tu je? U, evo ga, Jakubus. Aaaa! Dobro, pojeden sam. Dobro, nisam bio na rang listi. E, sada, za kraj ove epizode, idemo na party. Evo ga. Create. Creating party. E, dakle, evo ga, Agar. MGN. Opa, nekoga jede. Ovo ga je pojao. E, dobro, znači link je, koliko možete vidjeti, evo sad možete vidjeti, agar.io kosa crta taraba 5dgo, pardon, 5dgqj. Tako, to je link. I šutra ćemo igrati. Dakle, ukoliko niste još subscribe-ali, subscribe-ujte, obavezno. Dok sam ovako prehlađen, dok imam temperaturu, snimat ćemo češće. A do
sljedećeg puta. Doviđenja. U sljedećoj trećoj epizodi igrat ćemo timove. Dakle, obavezno ostanite uz moj kanal i vidimo se kasnije. Doviđenja i prijatno!